Za drugari iz Krupca je klub svetle tradicije. Tokom 9 decenija postojanja i rada učinili su mnogo za razvoj fudbala u Pirotu i okolini. Takmičili su se u ligama od najniže opštinske do zone. Višestruki su osvajači Kupa grada. Njihov dres nosili su izuzetni fudbaleri poput Bađe Mladenovića, Pravde, Srbe, Saše, Bože, Bakija, Pidleta. 90 godina obeležili su dostojanstveno. Jubilej su im uveličali veterani bugarskog velikana Levskog i Sofije, sa kojim klub iz Krupca ima odličnu saradnju. Ni vremenske prilike nisu pokvarile slavlje. Utakmica veterana je odigrana i završena miroljubivo, 2-2. Posle toga, treće poluvreme za pamćenje. Goste najpre pozdravio predsednik kluba Saša Madić. Hvala vam od srca što smo se okupili u ovolikom broju da svi zajedno proslavimo ovaj veliki i značajni jubilej za naše selo, a pogotovo za naš klub. Pozdravio bih veterane fudbalskog kluba Levski i Sofije. Koji su stigli i ispoštovali nas da odigramo ovu današnju fenomenalnu utakmicu, gde je rezultat bio u drugom planu, a da obaveštim sve koji nisu bili da je završen 2-2, znači bratski. Fudbalski klub za drugar ima bezrezervnu podršku Saveta mesne zajednice. Hvalila bih se lokalnoj samoupravi, gospodinu gradonačelniku Vladanu Vasiću, javnim preduzećima koja su pomogla sponzorstvom za realizaciju ove manifestacije. Kao i uvek, mesna zajednica Krupac pomaže i uvek stoji na raspolaganju svim ljudima dobre volje koji imaju cilj da napreduju i da podstiču neke projekte u cilju razvoja svog sela. Lokalna samouprava je poslednjih 15 godina učinila mnogo za očuvanje i unapređenje fudbala, posebno u seoskim sredinama. Za drugar je za svoj 90. rođendan dobio i prigodan poklon. Da, ja čestitam vaš veliki jubilej, 90 godina, Boga mi nije malo, gledamo i na ovim slikama svašta se tu dešavalo. Naravno da pozdravim i goste iz Bugarske, ali i susednih vaših bratskih mesta, vidio sam tu iz Držine, Prčeca, Poljske Žane i mnogo toga verovatno još, ali najviše da pozdravim vas Krupčance. I drago mi je da se vidimo, što kaže Dragana i Saša, i u velikom broju, u ovako lepom raspoloženju. Kao što ste videli, mi u goste nismo došli praznih ruku, dovezli smo kosačicu da je upotrebljavate, da održavate terene, a mi ćemo još više učiniti da pomognemo da tereni budu dobri, kao i samo selo Krupac. Znate šta smo sve uradili, da ne ponavljam. Nikola Božić evociraju uspomene na istorijat kluba i sve legende za drugara. Sve je nastavljeno nezaboravnim druženjem. Uživali su svi gosti iz Bugarske, svi prisutni, bivši, sadašnji igrači, funkcioneri kluba, prijatelji, sponzori. Na kraju bakljada, navijača i vatrome da se ovaj veliki jubilej ne zaboravi i najavi sledeći, kada će za drugar iz Krupca postati stogodišnjak.